sam ti ja jednu sebi, jednu tebi. I ja isto sad, ali nemoj si. Mislim ja malo i na tebe. Da, hvala ti. Pa se bude da vas usi 10 vode. Hvala. Pa se ja da budem... Sad razmišljam nešto dok ste vi tamo bila. Grbova. Šta? A razmišljam. Šta razmišljam? Ovaj... Druže, koliko si ti igraš sa mnom? Slušaj, ja bih te zamoljava... Šta ti radiš je? Da me ne zaluđuješ. Koliko si ti... To? E, koliko si ti žena namazana? Jesam. Previše sam namazana. Ja sam stvarno toliko namazana da ja nemam... Ali ti si jedna od onih, znaš... Znaš ono, na primjer, kad te okrive za nešto, pa kažeš, a ti si to stvarno uradio, pa te neko podigne, pa te pita, je li moguće da si uradio to, a ti kažeš, ma jesam, jesam, znaš ono, imaš onaj stav, koji? Imaš odbrambeni mehanizam, da sam u sebe, šta? Navodno, potvrđuješ, razumiješ? Šta, sam u sebe? Jo, ako smo ono krenu, biću se, sam u sebe. Da sama za sebe potvrđuješ, navodno da jes ovo ono, znaš, da bi ispalo da nisi. Ali ti si toliko... Dobro. Namazana, druže, ti si prošla na polju... Jes, mnogo. Katastrofa sam prošla. Ja sam prošla mnogo, znači mnogo, ne možda da reši. I što sad treba da kažem? A jel nisi prošla? Što treba da kažem? Čekaj, jel nisi prošla? Ne. Molim? Ne. Ne. Ti nisi napolju prošla... Ne. Ne. Sve živo. Ne. Nisam prošla. Jebote. Ti mene ne poznaješ. I ti mene, ti mene kao ličnost ama, ne poznaješ. Ama čovječe, ja vidim ja sam, meni... Ja sam teška za kopirati, a ko me kopira, to je to. Znači, a mene ne možeš... mislim, može, normalan čovjek može mu na kece skapirati, pošto ti nisi normalan. Pošto ti si naviko, kako se zove, na reality. I naviko na reality, si, ja da, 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 da. Ali vidiš, opet se dotičeš pa, reality. Zato, pa da, zato što me ne vjerate. Zato što me ne vjerate svi... Koji svi, vi, čovječe? Svi, ja pričam s tobom. Ali ja pričam s tobom. Ti pričaš reality. Ti ne pričaš uopšte kako mozgom reality? Kao što po normalnom čovjeku sad čekaj, napolju. A čekaj, hoćeš reći da se ne... Da smo sad napolju i ti ne pričaš isto kao napolju, razumeš? A ja pričam isto što i napolju. Znači, ja ako kako sam... ne pričam da, isto što? Da, da, lijepo ne pričaš. Kako ti znaš kao prvo šta pričam? Znam, pa vidim, vidim. A čekaj, čeca. Ja s tobom trebam pričat... Ti kažeš pričat... meni, to bi isto bilo kao kad bi ja sa tebi rekla... joj, ti si Zola... toliko ovo ona, a ja ne znam, ne poznajem te. Kako ja mogu da kažem ama za ja, tebe? Ja sam tebe upoznao dosta. Kako si mogao? Nisi me dosta upoznao. Dosta sam ne, ja tebe nisi. Upoznao. Nisi me upoznao. Kako si mogao? Kako si, kako si mogao? Objasni mi. Objasni mi samo, molim te, znači objasni mi kako. Evo ga, Fina. Evo ti ga brat o, da me vozite, pa nećete ga majci. Ma te voziti vama, pa ja kažem. Brat, ja kad ti kažem brat, onda brat. Nećete ga majci, ja vam e, kažem. E, brat, Boga mi. E, vjeruj mi. Što ima? Puti najmalo tamo noge je bolo. Ovo nogni se rekao da se nagneš. A da se na... A onda, dobro, da. Pa je, pa mi će da ti... Vas dvojica, znači... Nas dva brata. Nauči tako sa ženama kako se barata. Aj, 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 sad sjedi. Šta si mi otvorio ovo? Ajde, ajde, sjedi. Šta si mi otvorio ovo? Ima da cvuk hoćeš. Ha? Ne, ne, ima da cvuk hoćeš. Šta da cvuk hoćeš? Da ima da cvuk hoćeš. Nas dva druga, ko dva možda brata, odrasli smo mi. Jeli, a možda mi kažeš šta ti hoćeš, objasni mi. Ti mi objasniš što ti hoćeš. Evo. Mene to zanima. Ana, šta se dešava s tobom? Kao prvo, ne sviđam se tvoje ophođenje prema njemu. Nema se, ne. Ono... Ej, ajde bre, ti bre, nije, nemoj pa... da me... Slušaj bre, da? Slušaj ti kažem, ne možeš ti tako sam kao... Kak, ne može kao, me gledati. Ne sviđa mi se kao to. Ne može se gledati. Ovo je zaljubljeno mene kad ja kažem to. Sigurno, sigurno. 100%, šta ti? Što ja hoću? Evo, ja samo jednu stvar. Da, zanima me ti šta hoćeš. Da budete srećni. Kako, evo, srećni smo. Ne, imamo dosta stvari da razriješimo, ali... Neosporno je da ćemo biti srećni, to daleko od toga. Taman prolazi jedno pored drugog, ali ćemo... Evo ovako. Napraviti situaciju da budemo srećni sigurno. Jer baš zbog toga hoću da pričam s tobom otvoreno. Pustite vi, sad ja ću 5 minuta i idem, neću da vam smetam. Vidim ja da ja nisam dobro došao ovdje. Nije da nisi, nemoj tako. Nije da nisi. Ja znam da nisi s moje strane. Dobro došlo kod mene. Večeras ćete spavati odvojeni. I spavat ćete bez mene. Sjutra večer spavam ja. Večeras si izrazio želju da porazgovaram sa tobom, nasamo, neću da smetam. Moram da vam objasnim u stvari. Ja moram da vam objasnim da dobro razumijem, znači gledam u oči.
Aj pogledaj ti u oči, samo ti možda te gleda. Mogu, nego on mi je smješan. Ona što, on mi je smješan, zbog toga ne mogu da gledam. Znaš on je porek, zato što vi mislite, ne, smješan si mi zato što ti misliš. Nije ti smješan, ne mi vidiš ti. Ali osmi razred, ja to prošao, u osmom razredu. U osmom razredu, da. Pa slušaj, ja sam to prošao sa razredom. Možeš ti mene sad ovdje da voziš? Ti kad meni ja tebe ne vozim. I njega, znači nervira sam. Ali ja tebe ne vozim, ja s tobom pričam otvoreno. Ne, pričam. Otvoreni karata. A ti igraš zatvoreno. Srce ti je dao na... A ti igraš zatvoreno. Ja ne igram nikada. Zatvoreno igraš. Sam igra zatvoreno, da bi bilo sad, brate. Pusti to šta je bilo prije i... Ovo, ono, prije me ne zanima me to. Ona meni često se, znaš, i ovo, da sam ovo, da ja pričam u odnosu tebe i mene. Vidi, da nisam samo ja vidio, ja. Da nisam ja vidio, da iskren 100%. Znaš, kad bih ja tebi lijepu riječ za njega rekao? Nikada. Da ja nisam vidio da to ima to smisla, da ima, da ima duše u svemu ovome, da nešto varniči, nikad ne bih ja rekao lijepo. Znači, vjeruj mi na riječ, kad mi on priča o tebi, nema tu više šale, nema tu više ono našeg ono podbadanja, namigivanja o ženama, laktanja, ono štipanja, misli. Kad ti odeš ono osmijesi, nego duboko, duboko svaki razgovor naš ima dubinu i suštinu. Svaki razgovor o tebi. Milice, što ja učem tamo. Ko je to? Milice, pa ti misliš da naši šarka, molim te. Neka dođe, zove, dođe, Mico. Doši Tomović i Zola da ovdje ne bacaju priče. Ali slušaj, alo, evo, nek bude ovako. Sve što ja pričam lupam glupo, sve što on priča lupam glupo. Nekada šta ćemo, s tobom? Šta sam? Šta ćemo s tobom? Ma šta? Šta ćemo s tobom? Ne, no, normalno, normalno. Normalno, da, da, ne. Joj. Ne, boli me, nisam, boli me. Ne, vezi, ja. Dobro, ajde pogledaj u oči. Ajde pusti priče, volaj. Hoćeš izbaciti sad? Nećeš, ajde. Nemoj, nemoj naprijediti samo, volim te. Nemoj da nam... Učini nešto, nemoj samo da naprijediš. Nemoj da nam ide iz kuće 2000 eura i jebe. Boli me ovo. Slušaj, gol peca. Ona je ovdje došla da uzme ljubava, ne pare. Svata ona, vidi. Vidi ona koliko je sati, druže. Vidi ona, da je vrat odio šalu. Marka u realitiju. Normalno. Kad se vidi. Ponavljam vam. Ajde. Da ne možete da me vozite. Prvo to da vam kažem. More. Vas dvojica. Nemam ja tebe. Te vozi, ni namjeru da vozim. Ma, jaj. Jao, majko moja. Halo. Pa znaš li ja ti koliko luda, mi se... Razumeš, ali ja nisam Ana, ali čekaj. Koliko puta mi se sam u bosu zakleo da je iskren, ja ti... A čekaj, saslušaj me. Ajde, pozdravi bosu. Ajde, jedno pitanje, jedno pitanje moj drugu. Nemoj ti meni, čekaj. Ja pozdravljam. Tomoviću, mnogo si, zajeban si ko kratko ćebe. Zajeban si, sine. Kako se zove tvoja majka? Gorica. Pozdrav za teta Goricu. Pozdrav za gospođu Goricu. Ljubi vas Zola, nadam se da ništa ne zamjerite. Čerki će vam napraviti bajku od života. Pa kako? Stvarno je, gotivim je, zagotivio sam je. Ne znam u kojoj ste se crkvu molili, ali vidim da ste dobro prelijepog anđela. Da vam je Bog podario. Da. Jao, i ne ja, Milice, kažem jao. Zadovoljeno. Katastrofa, Milice. Ovaj, znači, vidi, to, nemoj ne znaš da... Ja sam... Prema tebi 100% otvoren, igram otvoreni karate, ti igraš zatvoreno, djevojko. Ti se dva dana meni ne obraćaš. Je li bilo tako? Zola, si ti normalno. Pa se ne obraćaš meni dva dana? Ti, pogledaš da, mi, ja sam, koliko smo se puta pogledali? Jesmo, pogledali smo se, jesmo 100 puta. Pa. I? A kako možda se ne obraćaš? Na tvoju inicijativu. Dana moj. Ja da sam kriv. Dana moj. Ja da sam kriv i da sam ja htio da, ja 100%, ja bi to odmah nakon 2 sata, ja bi to prišao. Ali ja nisam kriv ništa, kriv, ništa nisam kriv, nego si ti poludla. Pa da. I sama stražila to od mene. Još sam te zagovarao bio ispred... Da, ali ja sam... Sjećaš se? I ti na kraju opet, ja sve, ajde, i ti na kraju opet pružaš ruku meni. Sjećam se ja odlično... Mu ustvarimo vrata, što je... Zatvor vrata. Mladi me. Slušaj, ti kažem. Sjećam se ja odlično, nisam ja luda. Ja se odlično sjećam. Pa šta je bilo? Ajde, pošto si ti rekao da ja tebe zavlačim i to... Evo ga opet. Samo za tvoj vrata, brate, hladno nam je. Prehladno nam je, majke. Evo kuje, stiže kujica. Slušaj. Kaži. Ja te više, samo da kažem. Ajde. Ja svoj obraz i svoju čast i svoj moral i dostojanstvo ulažem u njega. Dobre. I garantujem da ono njegovo ponašanje nije splet slučajnih... Šta? Splet slučajnih okolnosti, nego je to njegova ozbiljna namjera i njegova želja. Ona se sprda s tim, ona briše pod sa mnom u nekim momentima. Julija, si ti normalna? Druže, dva dana se priznajem, sad me priznajem da se gledam oču.
Jel ti misliš... Gledate pa što kažeš tako, Zola, gledate li se? Druže, evo pitaj. Jesmo se dva dana gledali? Pogledali, rekao mi sad da se gledamo, a smo se pogledali... Gledaš li njega? Nasmiješli se. Jesmo se pogledali? Jesmo. Nasmiješli se. Koliko puta? 100 puta, jesmo. Za dva dana ne pričate, a 100 puta se pogledali. Jesi, je... Da. Mene nisi za dva dana pogledala tri puta. Jesam, šta je, nisam prolaz u desi. Jel se nasmiješ, Zola? Ne, nismo imao komunicirali. Ne, nisam se smela, nemoj da sedeš. Ali ovako falo. Tu je bilo. Pa pravila se da si ozbiljna. Ali vi ste mi smešni. Ali zašto? Zašto ne kažeš? Nisam trebala da... Otvori dušu. Nisam trebala s njim da komunikaciju prekidam. Nije mi svejedno kad ne pričam s njim. Pa slušaj, ti kad kažeš meni ovako... Nisam ravnodušna prema njemu. Reci mi to. To čak nije da se sviđa. Ma nije to sviđanje. Ti kad kažeš meni ovako, ja sam tebe zavlačao da ja igram reality. Ana, molim te, Ana, molim te, nemoj sad da izvrćeš moje riječi. Nemoj da, rekao da se sviđa, budeš neko ko ne priča istinu sa mnom. Ajde. Ja nisam rekao da ti igraš reality, nisam rekao da se igraš sa mnom, nego sam rekao nakon one tvoje rečenice da sam ja to pomislio. Da. Dobro. I da se tješim i nadam se da nije tako. Da. Dobro, i? I ti, da ja stvarno mislim da je tako, da li ti misliš da bi ja s tobom uopšte sad na ovakav način pričao? Hoće li uzeti dede euro krema i hleba da se ponudi? Naravno ću ga ponuditi. Normalno da će me ponuditi. Pa sad vidim, ja sam njom. Ne. Pitam, ja nisam rekao da nećeš, nego pitam hoćeš li. Ne, nije ona u tom fazonu, ali ja ne mogu. Slobodno. Ručka je ti ko da sam je. A hoćeš ti jedno parče? Ako on uzme, hoću. A hoćeš? Daj, napravi njemu, slobodno. Ne bijelo sam. A? Bijelo. I o tom ti pričam, to me zabolilo, iskreno, dva dana, ma ne, meni ne znači ništa jedno pače, ako nećemo stući, to sve ne može. Šalim se, ne mogu, neću, ne jedim sad kasno, sam pojedim jedan sendvičak i to je to. Od nikog ne tražim hranu, cijelu sedmicu, 100%. Da vidim, mogu za 1000 dinara ja preživiti. A 1000 ti se za kocku, ne? Ne, ovdje je 1000 dinara, cigarete imao sam duga, 500 dinara. Hvala. Malo to bogatije, ali... A nemam lepo da... A dobro, ja... Pravo se... Bilo svoje krema. Biće krem sa prilogom hleba. Maže hleb na krem. Šta meni neće snaći? A nije tu snaći... Zamjerim ti još jednu stvar večeras. Koju? Njoj. Kako ju? Evo njega živog, ali nek bude iskren. A budi iskren. Punen se. Ko što jes. Reci, da li je malo ponižavajuće da ona za stolom ustane i da kaže ja ne bi da budem dio ovog cirkusa? Da, što ponižavajuće? Pa cirkus, šta nije jasno? Jel ti mene smatraš kao cirkusom? Cirkus je. Nije ponižavajuće. Za mene jest. Kako ponižavajuće? Za mene jest. Za mene jest. Za mene jest. Za mene je to poniženje. Za mene je to poniženje. Ti isto meni vrlo lako i vrlo jasno mogla reći i sa strane, ako ti to na neki način smatraš cirkusom, a ne pred 50... Kako nije, druže, da ti mene nazivaš cirkusom? Šta me imaš ti naziva cirkusom? A na što ste ličili večeras bez cirkusa? Ma nebitno na što sam ja ličio, druže. Ne, nego čitam taj odnos, ne ti, nego odnos. Ma normalno, ja znam šta, ali ako budemo pričali sve na što je šta ličilo, onda ona mene svaki dan trebala vređati na neki način. Ma ko te vređa? Ja sam s tebe, uveš, piti njega. Šta sam ti ja pričao do sada? Sve najbolje rekao, uveš. Ama drugo je ti, druže, s tobom se tebe, ne gledam tebe, razumiješ? Ti sam prijatelj, možeš mi reći šta hoćeš. Ali ništa ti strašno nije rekao. Ja sam tebe uvek pohvalila za stolom i svuda. I na intervju, kad sam bila, sve sam lepo rekla. Šta si? Rekla sam da si dobar dečko, da ja ne verujem u priče, da ja sama to procenim ljude, boli mu što tako priča i tada. Nije meni nikad družno riječ rekla, ali meni iskreno... Ništa, ali jeste cirkus, znači nemoj da me zebaš. Ja za sebe kad nešto... A da li sam ja... A šta sam ja, zbog čega sam ja cirkus? Pa cirkus je ti, njena majka, to je cirkus, bre. Jesam ja za... To je sramota, bre. E, sad sramota. A jesam ja zaslužio da ti tako kažeš meni pred ovim ljudima koji mogu danas sutra ustati i uhvat se za to. Da kažu meni, Zola, šta ti pričaš? Prva Ana koju ti gotiviš najviše govori da je to cirkus. Znam ja šta ja pričam. A joj, Milce, pa mi smo ovdje došli da pričamo. Nisu oni došli u izolaciju da čute i da tebi u spavanke bijeli. Najbolje da sad legnim spavat. Jebi ga, oni su karakteri. A dobro. Nisu oni, to su... Žestoka dva karaktera, ne mori sad ovdje da prije više. Nego vidi, ajde vam ja ne smetam, Zola. Drži se ti onog tvog stava,
i ne popuštaj, a ona... Ma ne ja tu, šta? Mene samo zanima ta dva zeca odakle tu. Ja sve znam. Odakle to je Zorin, u tomu poslali oko nove godine i ja mu uzela. Koji im poslali, koji, ko, šta? Majka mu poslala. To se ne kaže posla, ali ovi, oni, da. Pa ne znam ko. Nego je moja rođena majka, Bosa. I ti ležiš na njemu. I ležiš na njemu. Nije mi sam te pa da... Pa nisi to uzela bez veze, da, da nisam pa, htio da ti to uzmiš. Pa ima smisla, pa... to pojim tu neko. Dobro, bre, vas... Nema, to ja njoj, ona pa, nema... Vidi, smaza ono, promašen. Smazao, pa... Bro, šta ti je? Pa, jede mi se slatko, šta je. Voli li ona na kosu? Nisam, volim, Boga mi. Voli, ali... Treba zaslužiti. Vidi. Zola, mogu te samo zamoliti jednu stvar. Budi fleksibilan. Ti kad nije ona. Ona je zategla opasač, ti budi fleksibilan. Pokaži se, a ona neka, neka se pokaže i ona. Neka. Spram obraza. Znači, imate obraz jedno i drugo, spram obraza. Ana, Amin od mene imate. Hvala Tomoviću. Hvala Tomoviću i junačina iz bara, Crne Gore. Šta ima kod tebe? Ništa, ajde sutra ćemo pričati. Ajde, da se tuširam, da spavam, pa sutra... U 12, može li da ti krene? Duše, kod tebe se ne zna. Da s nama uđeš vinu u vodu sutra. Ne mogu, nema šansi. Ekstra. Šta, kako si sutra? Šta radite? Meni je čo mi ogadio bazen za cijeli život, ja na ljeto više neću otići na bazen. Nećeš da uđeš na pogravljenju vodu? Ma kakvi? E, moj ti, e, vidiš ti druži, to. Ja bi ušla, ti ne bi ušla. Pokaži, majke, što možda uđeš? Matora će da uđeš. Što i ja možda uđem, što da uđeš? Šta će mi bude, pogravljenju, što ne možem si desiti? Ne može se ništa desiti. Ja 12 deš... godina za redom. Ja kažem uđu, ja nisam nikad, ali kad sam vidio čo mi ja ovih dana uraz... Dobro, a vidi, Zola. A zamisli te scene, vas dvoje, sutra da pogravljenju uđete u vodu. Ma sigurno. E, nemoj da mi praviš scenario. Nije to sve, pa to je prelijepo nešto. Ne. A Zola, kad bi ona uzabila, ti joj otišao u vodu. Ma gde ušao, gde čusti, bre, gde bi ušao? Ano, hoćeš ti s nama sutra. Oči. Pa makar ubacit nogi, malo se umiti, čučnuti je dom iza. Oću. A ti budi čovjek, pa ne uđi. Moja bosaka došla, neka mama iz vina, ali... E, sam... dobro, Zola, ali Zola onda nemoj, e. Ali nemoj, vidi, neće ti se dopast tako... Druže, mene srčka strefa, jesi ti uvijek. Neće srčka, za bogojavljanje neće srčka. Ma. Ne. Ja sam sad se smržio, ja sam sad leden. Ana, mi sutra se umijemo fino uđemo, a ti, druže moj, kako ti obraz kaže. Dovoljno. Ja ću te poznat sutra. Ajde. Ajde, laku noć. Zdravo, ljudi. Lijepo spavaj. Da nas sutra probudi, molim te. Da, počet je. Počet Draganu dok traje muzika da nas probudi. Dobro. Ajde. Ja rekao čovjek da menja baterije. Kad dođe reporterka, samo ćemo reći da ovdje kod Čomija, rekao Čomi da... Mi ću reći, samo kažem... Idi po Čomi. Pa ne možeš tako, moraš se i ti probuditi i reći, pa znam. Pa jesu, ću da kad nisam bolestna. Znam, da. Neki stvar malo ne... Previše no, shvataš. Slušaj, majke, mi je ovo ljati kuru. Ne, šta po ljudi danas? Ja, majke mi je ovo ljati kuru. A ti se sprda, djevojko. Ti se sprda, ja ne znam šta se dešava s tobom. Uzmi mi kao. Ti kao da nešto znaš, kao... O šta kao da? Čovječe malo, pričaj s ovom otvoreno, otvoreni karat. Ma šta? Imaš ti reći da ja tebi nisam kao prvo drag, momak. Jesi. Ja sam se rekla malo pa zato, ti slušaš što ja pričam. Pa slušaš ti što ja pričam? Nešto znaš. Ovo št... ono, ovo znaš. Ne kažem ja. Ne treba ti... Da pričaš nešto što nije. Daleko od toga. Dobro. Jednostavno, kao da se prikočena, ja pratim sa strane, ja gledam, imam oči na leđima, ja pričam s voditeljem. Tebi sa strane dobacuje osoba jedna nešto za nas dvoje. Ti se pravdaš toj osobi. Ej, zamisli dok li ide tvoj mozak da si ti pravdaš tvoj osobi, navodno da ti opravdaš, da ti znaš, kao u fazonu, a ovo šta pričate. Kome sam se pravila? Verovatno jesam, ali kome? Samo mi reći kom trenutku. A dobacio ti je neko. Mogu sad da se sjetim ko. Dobro. Ali verovatno jesu 100% odgovorio. Dobro i? Nisi opuštena. Ne razumijem to. Ozmi mi odkažem. A šta treba? Ne razumijem kako... Ja ne razumijem samo kako treba da budem opuštena. Sve nešto pričaš. Kao da naučiš na pamet šta ćeš reći kad ustaneš tako pričaš. Kako? Kad sam ja u pitanju. Kako uči napamet, ne uči. A ne znam kako, čovječe. Niti smiješa, niti bilo šta, niti ja znam kad ću u kod trenutku mene neko nešto pita, niti bilo šta. Znam, ne kažem to, a kad su nas prozvali da smo po tržici. Dobro. Nisam uopšte, nisam vidio ni u jednom jedinom trenutku neko zadovoljstvo kod tebe. Aj manje više ja sam nešto drugo u nekom drugom
svijetu bio, ali nisam vidio da ti nimalo ni drago, ništa, kao da si s naj... većim ulošem izabrana da budeš. Aj, ne lupi, molim te. Aj, ne lupi kad te molim. Nije tačno, nego mi je bilo... ne znam da ti objasnim. Osjetim ja to. Ne znam da objasnim samo, a nije kao bio osnovajući, ja sam pretpostavila. Ali vidiš, je to tvoje, ne znam da objasnim. To kod mene nikad neće pit vodu. To nikad neće biti? Pit vodu. Znaš šta, kapiraš šta znači to? Dobro, ja ne znam da objasnim. Ali ja ti kažem, to tvoje ne znam da objasnim. Dobro. Možeš... tam kad izađeš u... s onom dečurlijom u Krajgojevcu, negdje na igralištu, njima možeš tako reći, ali meni ne možeš. Sve ti znaš objasniti. Ja tebe da smatram mrvcu glupom, ja s tobom ne bi imao ovakvu komunikaciju. E, vidiš ovako. E, pa to je greška što ti misliš da ja znam sve da objasnim, što ja znam sve da kažem. Ja mislim da znaš. Pa ja ti kažem da ne znam. Ja u ova dva mjeseca druženja s tobom, ja sam tebe shvatio kao neko koji je mnogo inteligentan. Dobro, ne kažem da... ko vrlo dobro sve kapira. Kapiram ja sve. Ko zna kad... treba nešto da objasni i da objasni i fino i sve. Ja nisam kad se tebi možda ne objašnjava ili kad ti hoćeš da ne objasniš, onda kažeš rečenicu, ne znam da objasnim. Ne, evo ovako, stavljamo. A šta je to? Znaš šta mene ne vidi? Šta je to, kak se to naziva? Gledaj da ti kažem. Kako se naziva? Pa kak se naziva? Pa ajde kaži mi kako pa se evo, kad... naziva. Ne znam, kažem. Ako nešto znaš, a kažeš da ne znaš. Ne znam kako se, lažem, šta? Lažem, foliram, šta? Pa, ajde, pa šta je? Pa ajde, jel nije to? Foliram. Non stop imam taj trip s tobom. Ne, non stop. Ali, a samo mi objasni, možda mi objasniš, evo, a moram da te pitam prvo. Objasni mi razlog mog foliranja. Ne znam. Evo, hoćeš da ti kažem... To ne znam, možeš, tamo. Pa imaš, pa imam pet. Ajde, hoću da čujem te tvoj. Ali slušaj, pričaj samo pet normalno. Nekih stvari. Nemoj da mi, slušaj. Da mi pričaš na kontu realitija, majke me ljutiću. Evo, da ti kažem iskreno. Poludeću, ajde. Slušaj, imam pet možda nekih stvari koje meni padaju na pamet zbog kojih ja mislim da si ti možda u nekim situacijama takva prema meni. Dobro, ajde, pet. Kaži. I kad ti ja kažem ne znam, ja ne znam koja je od tih pet. Dobro, možda kaži, čak nije ni jedna. Navedi mi ti od prije situacije. Znači što si ja folijem, pa zašto misliš pet? Dobro. Evo jedna. Ajde. Hoćeš u javnost da ti ispadneš kao neko ko je u tom nekom fazonu, a ja ne smatram da si. U kojem? Pa, ti si. Svetica? To? Manje više tako. Da, pa kaže direktno. Ajde. Manje više tako. Pa ne želim da... Ne, nemam ja. Namjeru... Ja se ne vređam nikad, ajde. Trebaš se uvrijediti ako ti ja bilo kad, kažem bilo kakvu ružnu riječ, ja to sve neću nikad dozvoliti. Ali da ne misliš da ja to mislim. Nego kakve sve stvari postoje zbog kojih ja... Razumiješ? Sad te navodim te neke stvari koje mogu biti. Na primjer, da hoćeš da ispadneš svetica. Dobro. Na primjer, broj dva, da namjerno da hoćeš neke ljude da držiš, između ostalog, i gledaoce, a i ovdje ljude u neizvjesnost. Dobro. A tebi je možda smiješno, ja ti kažem šta meni sve prolazi dobro, kroz glavu. Ja razmišljam unaprijed. Broj tri, da nemaš hrabrost. Od koga? Zašto? Ne hrabrost. Dobro, ajde, navodi pa ću ja ti... A ne trebam sad opet imenovati. Ne trebaš, samo objasni. Da nemaš hrabrost. Četiri? Evo, na primjer, broj četiri. Neka bude... jednostavno da hoćeš malo da se opereš od one priče koju si ispričala. I to mu prođe kroz glavu. Dobro, dalje? Peta. Hoćeš s tim da pokažeš da se to baš slučajno desilo, da ti nikad u životu ne bi pomislila ni ovako neke stvari, da mora baš nešto biti, znaš, posebno, jer to često naglašavaš. Dobro. To nam prođe kroz glavu, ona. Dobro, peta. Bez obzira što se ja možda isprdam i sve, tako nekad kad se zezamo i to, kad i ti to radiš i ja, ali ovako sad pričam iskreno razloge. Evo, peti nek bude... Ima ih više, sad ovo sve govorim iz glave, trenutno sad dobro, što mi padam. Dobro, znam, peti, ne znam, ja nek bude razlog to što... Ne znam, eto, kaj, rekao sam, možda jednostavno zato što imaš tu neku potrebu da se u nekim momentima foliraš. Direktno da kažem da sam možda folirant, eto.
meni nikad niko u životu. Ti si prva osoba, prva osoba na ovom svijetu. Sad ćeš napraviti grešku u izlaganju, pa ćete morati odmah prekinuti. Neću, ja ću da napravim, ja pričam ono što ja osjećam, ne, trenutno, evo, i boli me uvod. Ja sam prva grešku. Osoba, šta? Znači, ti si prva osoba koja je mene nazvala hulijanom. Evo vidiš, greška, greška, na tome znam šta ćeš reći. Greška jer te ja djevojku nisam nazvao folirant, ja sam rekao da postoji neki razlog koji men prolazi kroz glavu nakon neke tvoje interpretacije za stolom ili mimo stola. Znači odmah si napravila grešku, a nisi ni izgovorila rečenicu, znao sam da ćeš napraviti grešku i znao sam tačno da ćeš tu rečenicu izgovoriti. Ja ti pričam sad ovako, znači ja pričam se jako, ti sad ispričao ti pet razloga. Izvim što već unaprijed znam šta ćeš reći. Dobro, svaka čast tebi, što ti znaš unaprijed, slušati mene. Znači, prvo, ja sam te rekao, meni nikad niko nije nasfolirao u životu, za ovih mojih 29 godina, ni da foliram, niti bilo sam. Nijednu situaciju da sam isfolirao, nikad niko u životu mi nije rekao. Nikad niko, nebitno, nebitno je to, to je mišljenje, to je, imaš pravo, ne ljutim se, niti bilo šta. Znači, ja se ne ljutim... Znaš ti šta je to za mene? To je za mene sad što ti kažeš sve jedna rečenica. Dobro, ja se ne ljutim za mišljenje... Šta je bilo, da li je tebe ko kad nekako zvao tu, Ana, tu ti meni možeš reći. A to sve što mi kažeš može biti jedan od tih pet razloga. Mogu ja tebi da ispričam ili ne mogu? A priča. Molim te, nemoj da me prekidaš. Zola, ja i ti ne možemo da završimo razgovor jer ti mene konstantno prekidaš. Ajde pričaj. Znači, slušaj me. Pričaj. Znači, prvo, nikad me niko nije nazvao folirantom. Molim. Pa, brate, ja ne znam ili se kako da pričam drugačije. A u, brate, mi došli u izolaciju da. Zbog tog jebote. Ja drugačije ne mogu da pričam.